Dobar dan svima. U ovo vrelo letnje doba, vjerojatno bi vas najviše obradovalo hladno pivo ili hladna Coca-Cola, ali imamo za vas nešto bolje. U pitanju giveaway ili nagradna igra kojima se po tradiciji vi jako radujete. I ovog puta smo odlučili sa našim dugogodišnjim partnerom, kompanijom Kingston, da dva učesnika naše nagradne igre nagradimo sa po jednim SSD-om od 240 giga. Znači, najbolji i najefikasniji način da značajno unaprijedite vaš računar, naročito ukoliko u njemu držite kao primarni drive stari hard disk. Kingston slavi 30 godina, fantastično jubilej, zaista, bezmalo kao koliko i traje PC industrija. Od 87. do 2017. vreme je brzo proteklo, naročito nama koji smo tu od nekih početaka. I da pomenemo par nekih najbitnijih datuma, stvar najbitnijih godina u poslovanju kompanije. 95. je kompanija prvi put prevalila milijardu dolara prometa. 2002. je napravila HyperX brand. I ono što je možda najbitnije danas, ukoliko vas neko pita koju memoriju kupim, koju SSD, verovatno će 95% vas reći ma kupi Kingston. Znači, nekako znak poverenja, znak tradicije i svega onoga što je nama najbitnije prilikom odabira dobre i pouzdane komponente. Ovog puta smo u saradnji, kao što rekao, sa kompanijom Kingston odlučili vas nagradimo i ovog puta ćemo to raditi na malo drugačiji način nego što je to uobičajeno. Morat ćete pogledati ovaj video ovako malo detaljnije da bi shvatili propozicije, nema nikakvih pitanja. Potrebno je da uradite dve stvari. Jedno je da ostavite bilo kakav komentar na ovaj video, možete i ono što volite da prvi, drugi, treći, osmi, dvadeseti ili bilo šta prokomentarišete, na primjer da je Partizan uzeo duplu krunu ili da je Zvezda ponovo prva u košarci. Nebitno je. Bitno nam je da ostavite komentar jer je to nama neki znak, jedan od uslova praktično uz ovaj drugi da vas uzmemo u obzir kada budemo dodeljivali nagrade. Druga stvar jeste da pronađete dve sličice na Benchmark sajtu. Neće biti teško, ali eto imamo neku malu moralnu obavezu prema firmi koja ovog puta daruje ova dva lepa poklona, da malo možda se podsjetite nekog testa Kingstonovih uređaja, testa koji smo u posljednje vreme objavljivali. Kao korisnu adresu navešću adresu benchmark.rs/kingston. Na toj adresi će vam biti izlistani linkovi ka posljednjim nekim testovima. U dva od tih testova nalaze se dve sličice koje karakterišu 30 godina Kingstona. Ono što treba da uradite jeste da sačuvate obe sličice i da ih stavite u mail, napišete svoje podatke i napišete obavezno svoj nick sa YouTube-a da bi mi znali da ste to baš vi koji ste ostavili komentar koji smo malo pre naveli da je jedan od obaveznih stvari da bi učestvovali u nagradnoj igri. Znači, spakujete te dve sličice kao attachment, svoje podatke, ime, prezime, broj telefona i nick sa YouTube-a i pošaljete na mail urednik@benchmark.rs. To sve treba da uradite do 30. juna. Znači, 30. juna u 23.59 mi obustavljamo prijem mailova i svi koji se ispune ta dva uslova naći će se u konkurenciji za dobijanje jednog od ova dva SSD drive-a. Nadam se da propozicije nisu teške, nema nikakve pitanja, nema nikakvih anketa, ni po babu, ni po stričevima, eto, volili bi da se upoznate možda sa par posljednjih testova koje smo pisali o novim uređajima kompanije Kingston i da pronađete sličice koje će biti tu negde sakrivene unutar teksta, ali verujem da ćete ih lako pronaći. Zašto dve? Pa bit će dve u različitim dimenzijama čisto. Molim vas da ne kačite linkove ka tim sličicama u komentarima, nije lepo, nemojte da vas diskvalifikujemo, zbog toga nema razloga, nije to neki veliki zadatak, svi će ga vrlo lako i jednostavno ispuniti i nadam se da će se što više vas uključiti u ovu nagradnu igru i što vas bude više, to će više biti nagradnih igara u budućnosti. Srdačan pozdrav posetiocima Benchmarka od Bench redakcije.